Posle godišnjeg redovnog remonta, gospodine Đorđeviću, danas je bazen, zapravo od juče, bazen je ponovo u funkciji. Evo, pored onog poziva građanima, ljudima koji su navikli da ovde borave, da samo ukratko kažemo šta je urađeno i da li su vaši planovi u potpunosti po tom pitanju realizovani? Pa jeste, pravili smo možda malo dužu pauzu. Generalno smo gledali posle dve godine svi oni sitni nedostaci koji su se pojavili od čistovih fuga na ovoj plaži velikoj, dole do ventilacije, do svih onih sistema. Voda nam se pojavila dva, tri puta na nekim mestima gde nije trebalo, to je odložilo da krenemo ranije sa radom dva, tri dana, na kraju krajeva sve se dobro završilo. Kvalitetno su bavili ovaj generalni servis bazena, krenulo su juče i klubovi, školice dolaze, temperatura vode na malom bazenu je 28 stepeni, što je po meni malo toplije, 28-29, a na ovom velikom je nešto malo niže od onog što su Piroćanci navikli, ali takav je standard, na primjer u Beogradu i Nišu je 25-26 stepeni, toliko sada mi imamo vodu, ali ćemo već sutra dostići 27-28 i u velikom bazenu, tako da pozivam sve Piroćance da već od danas ponovo dođu ovde, imamo saunu, tursko kupatilo, zatvoreni bazen, karte, cenu karata nismo menjali i već danas su sve naše službe spasioca, lekara u funkciji i mogu svi naši sugrađani da posete zatvoreni bazen. Cene karata nisu menjene za one koji možda ne znaju, da kažem i to. Kolika je cena karte, ulaznica i od koliko do koliko bazen radi? Bazen radi od 8 sati do 23, do 22 u zimskom periodu, znači do 10 uveča, i subotom i nedeljom, znači ne prekidamo. A cena karata, ono što mi preporučujemo deci da uzmu onaj komplekt od 4 karata, on je 200 dinara, znači 50 dinara je pojedinačna karta. A komplet karata za odrasle je 80, znači 10 puta 80, 800 dinara, a kada kupe pojedinačnu kartu je 80 i 120 dinara. Ja kažem, prosto kada izračunaju naši sugrađani kući da uključe boler, više će struju potrošiti, ovde ih čuva i spasioci, i doktor, grejemo im vodu, tuševi su tu slobodni, tako da ih pozivamo, evo, da se vrate. I moram slobodno da kažem da su se Piroćanci uželili zatvorenog bazena, ono što je bio naš posao da smo ga dobro radili, da su već stvorene navike kod Piroćanca, tu su osnovne srednje škole, tu su rekreativci, stariji građani, Tajers ima preko oko 1000 karata, tako da nam je posećenost već prvog dana dobra.